Pre 10 dana smo imali havariju na ovoj cevi u ulici Karađorđe, promenili smo tu cev, međutim sledeća cev koja se naslanja na ovu koju smo popravili je danas pukla i to se uglavnom dešava zbog toga što je mreža na ovoj ulici zastarala, ne samo na ovoj, nego i na puno ulica u gradu. Recimo, ova ulica je pravi primer šta se treba raditi u smislu vodovoda i kanalizacije. Ovde je vodovodna mreža stara 50 godina, znači instalirana je negde 70. godina prošlog veka i do sada se nije radilo ništa na tome. Ovde je presek cevi 80 i to je bilo sasvim dovoljno u vreme kada je instalirana vodovodna mreža, međutim grad se širio, povećavao se broj korisnika, konkretno recimo u ovoj centralnoj gradskoj ulici i ovde je sada neophodna mreža prečnika FI-150 i zbog toga, zbog preopterećenja i zbog toga što su cevi od salonita, dolazi do pucanja. I mi popravke radimo sa plastičnim cevima i onda su veoma problematične veze između salonita i plastike i dešava nam se da kad jedna cev pukne, kad uradimo popravku, onda u narednih 5-6 dana pukne i druga cev, taj od salonita, i to nam je zaista problem. Ali je ono što bitno reći, neophodno je raditi rekonstrukciju tih vodovodnih, fekalnih, atmosferskih mreža u gradu, jer dugo godina grad nije ulagao u to i mi se baš trudimo da to radimo. To smo radili u ulici Partizanski put, to sada radimo u ulici Kneza Miloša. Za ovu ulicu je grad već u projektu. Grad radi projekat za ovu ulicu i bit će sledeće godine verovatno rekonstruisana kompletna mreža do gradske pijace i bit će ugrađen prečnik cevi od FI-150 i od PVC materijala, tako da će više sigurno nećemo imati problema u ovoj gradskoj ulici. Mi iz vodovoda se izvinjavamo građanima grada što zbog naših radova i što zbog naših havarija imaju problema u smislu saobraćaja, u smislu blata, u smislu da ne mogu normalno da funkcionišu, ali nažalost vodovod nije taj koji lomi cevi, vodovod nije taj koji puši fekalnu kanalizaciju, nego to se jednostavno dešava zato što dugo godina nije ulagano u ove mreže. Mi se sad svojski trudimo da to radimo, ali je nemoguće u kratkom vremenskom periodu sa ograničenim finansijskim sredstvima to uraditi u kratkom roku. Ali je ono što je bitno, mi intenzivno radimo na tome i radit ćemo svake godine u komunalnom programu da što više novih naših ulica dobiju novu mrežu. Mi smo 2016. godine gradonačelnik je proklamovao princip nijedna izgradnja nove i asfaltiranje novih ulica ne može biti bez kompletnog rekonstruisanja podzemnih vodova u smislu vode, telefona i struje i to je dobar princip koga se pridržavamo i radit ćemo tako i u budući.